I ćao svima, evo nas u novoj epizodi Serbian Gaminga i u današnjem klipu nećemo igrati igrice, već ćemo da radimo unboxing mojih novih slušalica. Ranije nisam mogao da snimam jer mikrofon mi je bio u kvaru, tako da sam morao da kupim nove. I evo, kao što možete da vidite, nove su stigle. Sad da vidimo, znači, ovo su Intex slušalice, multimedijalne slušalice, tako da mogu sve, sve da radim sa njima. Posebno sam ih kupio zbog ovog malog, odnosno nije mali mikrofona, sviđa mi se što ima ovaj sunđer, mnogo lepši zvuk. I evo, hajde počnemo da ga otvorimo, vidimo kakav je. Slušalice sam kupio u Gigatronu, ako ste u mogućnosti možete da pogledate, i slušalice uopšte nisu skupe jer koštaju samo 700 dinara. Tu je kabel, dobro. Evo prvo ajde da krenemo, znači tu imamo, čekaj može se vidjeti, dobro ovdje ima, znači može samo da se pojačava i smanji zvuk. Dobro, ovo znate, ovo je da priključimo evo za mikrofon i za slušalice. Slušalice su jako lepe, sviđa mi se što imaju sunđere na ovom delu za uvo i mikrofon je dosta veliki, ima sunđer tako može da bude lepši zvuk. Takođe može da se podesi, ako su vam male možete da je povećate, ne puno ali dovoljno. Evo i ovde. Dobro. Takođe, ako vam ne odgovara položaj slušalica, možete da podesite kako vam odgovara, u zavisnosti, od vaše glave ili kako vam se sviđa. Takođe, uz ove slušalice možete, u stvari dobijate garanciju i ima na 2 godine, tako da ako vam se ne pokvari ili već šta, možete, popravit će, to je to. I u narednim klipovima ovim mikrofonom i ovim slušalicama ćemo da snimamo klipovi, nadam se da će biti dobre. Što se mene tiče, meni se jako sviđaju. Prošle su bile slično ovome, ali su se pokvarile, premda dugo su trajale, oko 2-3 godine, nadam se i da će ove dosta da izdrže. I to bi bilo to, nadam se da vam se svideo klip. Ako vam se svideo, lajkujte klip i subscribeujte se na moj kanal i to je bilo to. Ćao!